Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info, a Lepomir Bakić je moj današnji sagovornik. Lepi, dobro mi došao. Bolje te našao, stari dobri prijatelju, kako si? Nije loše, a idemo ka boljem. Idemo ka boljem i to sam ja izjavio skoro u mom povratnom intervju na YouTube kanal. Dugo me nije bilo nikako da sastavim, da počnem da snimam i da nađem svrhu sebi. A dobro vreme si me pozvao, naš posljednji viđenje i intervju bio je onako malo upitan. Sad baš i nije upitno, sad se zna na čemu smo. Da borba ima lik, izgledala bi kao ti. Kako si ovo lepo rekao, hvala ti na ovoj rečenici. Znaš, vozim se ka tebi. Umeđu vremenu je još jedan veliki problem nastao u mom životu. Imam nekih poteškoća sa sinom u njegovom razvoju. I kažem ja sebi, šta sve mene neće zadesiti u ovom životu, drugi bi se odavno 5 puta ubili. A ima jedna moja koja je tamo iz nekih 2013. 14. prema 10 godina kaže. Ali to je samo još jedan test za mene, da vidimo koliko sam ja jak, da li ja to mogu. I ceo život je u takmičenju prođe. I onda kada nisi na bini, i onda kada nemaš mišiće, i dalje se takmičiš. A najveća borba beše ona borba sami sa sobom. Odnosno, ti protiv njega koji se nalazi u tebi svaki dan. Svih ovih godina. Da bi mogo da pobeđuješ druge. Jednog dana, možda na bini. Kada izađeš ili nekom sportu se vratiš. Ili daš iz ove nove. Ne možeš da pobediš drugog nikog, ako sebe nikad nisi pobedio. Da li me to održava? Da li sam se umorio? Ne znam. Ali čini mi se kao da svaki novi test, iskušenje, problem, je teži i veći od drugog. A ono što je najteže u svemu tome, čovjek se umara malo. Umara se mnogo možda, neko malo, neko mnogo, ali ja moram da kažem da sam umoran. Ali da sam se predao nisam i neću. I to moram da kažem, pa dok god traje i dok god budem svestan, a hvala Bogu, evo, došao sam ti svestan, kad si me zvao emisiju pre par dana, kažeš da sam ja jedva pričao, jesam. Ja sam skoro istinio klip o u ovom trenutnom psihofizičkom stanju. Od sad ću rečenicu psiho koristiti mnogo češće nego ranije. Govorio sam često o fizičkom izgledu, fizikalijama. Sada ću govoriti mnogo više o duhovnom, duševnom i psihičkom, emotivnom ili emocionalnom stanju kod različitih osoba. Pošto mi je to nova oblast istraživanja i kako pomoći tim ljudima razgovorom, fizičkom terapijom i kako pomoći pre svega sebi. Kako prepoznati da li si u nekom ozbiljnom problemu, tada sam bio na nekim ozbiljnim lekovima za spavanje, evo već možda skoro manje, ali od tako, ne manje, 15, možda i 20 dana sigurno ne koristim ni jednu tabletu. Ne uzimam ni brufen više za bolove, jer ja ništa nisam uradio u životu ovako, tek polako da se zaleknem pamet, nego sam uvek morao da presečem. I ako sam presekao, presekao sam. Kod mene nema varijanta malo ću, pa ću malo.
pa ajde da se spremim za ovo, ili ćemo sve da damo u to, ili nećemo ništa. Evo, dok je trajala terapija za moju nogu i za moju glavu, u datom trenutku, i to je bilo medicinski potrebno. Prikovati čoveka od 100 kila mišića, nakljukanog testosteronim propionatom, masteron propionatom, i tako svaki drugi dan, po jedna injekcija, koji je bio toliko jak, slomiti mu odjednom obe noge, baciti ga takvog u krevet, u kolica, nije moglo bez tableta uspavati ga, smiriti ga. Pod svim tim bolovima, kod preloma obe petne kosti, ako je ikad neko čuo od nekoga da je slomio petu, znači da je to najveći bol koji može da se osjeti i da je to najveći problem koji može da se slomi na telu. Znači, šta god da slomiš, sve je okej, ali kad slomiš petu, to ti je problem do kraja života. Sad svima kažem da znate odmah da se mnogo nešto ne nadate, uvek posljedica ostaje. Ako ništa drugo, bar će imati posljedicu na promjenu vremena i bit će katastrofalnih bolova. Ja imam svakodnevne bolovi dalje i živim sa time. Pristao sam. Da, prihvatio sam to kao tako i nastavit ću dokle god mogu. Dokle god to bude za izdrživote. Tada, kada si 3 meseca u krevetu, kolicima i vučeš se na kolenima, je moralo da ti se, dati se nešto kao medikament koji će pomoći u tom traumatičnom delu medicinskog doživljaja koje sam ja imao. Znači, trauma je prelom, fraktura, koja ostaje za ceo život i u jednom trenutku lekovi su pomagali. Lekovi protiv bolova, jer to su nesnosni bolovi, i to su bili lekovi do te siline da su bili zamjena za morfijum, neki, uzimao sam, lekovi za spavanje i za uznemirenost, i antidepresivni lek. Znači, sve utiče na glavu pored noge. Odnosno, sve gde utiče na glavu, a noga je uzrok svemu tome. I to je davalo rezultate prva 3 meseca. Druga 3 meseca u oporavku, opet nesanica, opet problem u glavi šta će biti sutra, da li ću nekad biti normalan, da li ću nekad opet moći da treniram kao što sam trenirao, da li ću opet nekad možda moći nešto da uradim sa sobom, svojim životom dalje, da li će bolovi prestati, da li neću ceo život nositi problem, odnosno vući nogu, ćopati, kriviti se, imati doživotnu teškoću. I to muči, kopka, jede, briguje, udara u glavu, i onda tako jedno 2-3 noći ne spavaš, pa onda se bolovi tek pojačaju, pa onda uzmeš neke pilule, pa i onda to neki problemni period. I zadnja 3 meseca, odnosno 9. mesec, tačno, koliko je prošlo, odlučio sam da to više ne vodi nikuda. Ja više ne mogu popraviti nogu nikako. Neko dalje. Što je došlo do sad, došlo je. Ona je kraća 0,7 cm ili 7 mm od leve. U njoj imam uložak, da bi hodao ovako ako sam hodao do tebe, vidio si skoro pravilno, ali vidi se da to nije okej. Malo usporeno, malo čopkam, ali eto. Bolovi su tu, tek da se jave da nešto nije u redu. Kao kada imaš zub koji je pokvaren, pa čas boli, čas ne boli. A ima karijes koji ga je najeo. Znači, to je 9. mesec. Ja kažem, sada više antidepresivi ne trebaju, što sam u depresiji bez ovoga i s ovim isto mi je. Bromazepamske pilule i benzodiazepinske pilule, one služe samo da me smire. Nema kude više da me smire, ja sam smiren skroz. E, bilo je oko spavanja problema, tad kad smo se čuli, pa sam koristio to, sada više nemam problema ni spavanjem, zato što sam smanjio skroz fizičku aktivnost na koliko mogu,
Ono što je zasigurno jeste da imam 6300 koraka svaki dan i merim ih ovde. To je zasigurno. Ne idem više ni na fizioterapeutske terapije, a sve žive lekove sam odbacio i pokušavam da uradim ono što sam uradio prošli put kada sam se vratio među normalan narod. Sad će neko kaže, ovaj nije normalan. Ne, nego pod uticajem određenih substanci bio sam nenormalan. I to je ovaj nadolazeći post da ispostim i to je da se ponovo vratim u ishranu koja će biti biljna, zadržat ću ribu, ali će biti na tom nivou da neće biti mesa, sendviča, pizza, ničega, samo će biti voće, povrće i ako je nešto kuvano ili spremljeno, ali da to gledam da to bude, da kažemo, ta organska ishrana i organska hrana, da bi me u glavi ona smirila i spustila. Znači, na taj način uspeo da spavam. Sve sam suplemente isključio i tako ću da držim sad pa do kraja posta i onda ću da vidim da li se moje psihičko stanje promenilo, da li sam se nešto popravio, ako sam se popravio, nastavit ću tako i dalje. Jer 9 meseci mog života 2021. godine, kad sam dolazio ovde u odelima, su najlepših 9 meseci mog života za svih mojih 36 godina. Ubedljivo najlepši, najmirniji, najstaloženiji, najtačniji i najsrećniji. To je najsrećniji period mog života. Šta sam tada radio? Posle 5 godina od upotrebe kakojakih hemikalija, januara 2021. za Svetoga Savu, sam posle 5 godina možda ušao u crkvu i počeo da dolazim redovno, nedeljno na liturgije. Sredu petak sam svaki postio i svaki post koji je nadolazio po crkvenom kalendaru sam postio. A to mi nije bilo teško jer sam se prebacio na biljnu ishranu, ništa nisam jeo mesno, čak nisam bio ni onaj vegetarijan, nego čist vegan. Naravno da to moje osjećanje ima mnogo veze sa monačnom ishrane, ali više je, ja bar mislim, sa produhovljenošću koju sam stekao čitajući tada Sveto pismo i Psaltir. I tada sam prvi put pročitao neke crkvene knjige. I tada sam ušao u to kao dete kad uđe u učionicu, a ona puna dece, ali on nikoga ne zna. Tako sam ja ušao u učenje Srpske pravoslavne crkve i u pravoslavnu veru, upoznao sebe, upoznao svoju veru i spoznao za postojanje više sile i tvorca. I tada se moj život okrenuo. Krenulo sve da bolje. Međutim, ja sam poznat po tome da uvek hoću nešto više, uvek mi je ne dosadno, nego posle određenog perioda sve me smori. Tako i takav život mi je bio izgleda predobar, pa sam onda poželao, daj ti još jednom da se spremiš za takmičenje. I onda tamo, krajem, za moj rođendan tačno, 2021. posle 9 meseci, možda 10, ja sam ubao prvi steroid ponovo u sebe. Rezultati toga su došli na naplatu 2022. Kada sam počeo opet imam nesanicu, kada sam opet počeo da ludujem, besnujem, opet bludni sin se vratio, ali ne u svoju kuću, već vratio se u rasepništvo i raskućavanje. I tako je to bilo do maja 2022. i onda su krenule nesreće. Zašto su se dešavale nesreće? Da li je to bila opomena za nešto? Prva na Spasodan 2022. Pad s motora i celu stranu levo obuli. Druga, polomim pete obe.
treća, koleno mi zagnoji, jesam išao na kolena, pa su mi sekli koleno i cedili gnoj. Znači, borzitis na kolenu, na petama frakture kalkaniusa. Kaže, jedno zlo ne ide nikad samo. Moj prijatelj Miroljub mi je poslao poruku, najverovatnije si mnogo udarao po demonima sa onim challenge-ima za omladinu kada si im rekao da nikako žene praktikuju, da se odviknu od svega i zadao im challenge koji si ti radio. Ja sam stvarno bio tada 9 meseci bez ikakvih dodira sa ženama. I kaže, mora da si mnogo razljutio demone čim si se ovako okomili meni na tebe. Tih 9 meseci ti je rekord od koje godine? Od života moga. Ospoznaje samoga sebe. Tih 9 meseci su 9 meseci najlepšeg mog života. Kao da su se vrata otvarale sama, meni pred svima sama. Toliko velika samosvest i toliko čista svest u tom trenutku da mi je mozak tako tačno i precizno radio da ni jednu nus proizvod nisam imao koji sam inače imao da čačkam nokte, da nadimam se, podrigujem. Da li je zato zaslužena hrana? Da li je zato zasluženo Hristovo učenje? Da li je zato zasluženo sve? Ali kao da sam energiju svog tela pročistio i kao da sam odbijao sve negativno, a da sam na neki način počeo da privlačim samo dobro i da mi se otvaraju vrata. Neki stari ljudi, stari prijatelji koji bi mi su videli dugo pa bi sedeli sa mnom, kaže, kako je lepo biti u tvom prisutstvu sada. Možda sam sada delimično takav, ili počinjem da budem takav, ali se nadam da ću za 3 meseca biti baš takav. To sam bio neki drugi ja. I onda tada za rođendan, kad mi je došla ta ideja, posle 9 meseci, prvi put odem posle 9 meseci, pojedem čizburger. Tačnije, već sam u septembru pojao čizburger. Kada sam već donosio tu odluku negde u malom korticu mozga, da ću se opet spremati sa takmičenjem. Znaš kako, ne ide da ti vodiš Alpha Body Team, koji ima 15 šampiona, a da ti izgledaš ko kesa. Podbrojavam, podbrojavam, tako moja mozak tada razmišlja. A onda oko tebe okruženo sve bodybuilderima, svi napucanih, testosteron piči iz njih izbija. Pa gledaš, a to ti ljubav tog života, znaš. Pa te privuče, pa kažeš, mogo bi ja još jednom. Odeš sudiš takmičenje, pa ona boja, ona bina, traži ti se. I onda prelomiš to u sebi i kreneš. Ali neka sila ne da. Ne da. Jednostavno, možda bi to zaustavilo te pete, da ne dođemo u neku veću tragediju. I onda kaže, nema veze što si otpao sa puta, ustani i digni se, nastavi dalje da koračaš, da te još ta grđe ne bi zadesilo. Da te još ta strašnije ne bi snašlo. Jer ako se sam ne smiri, Bog će da ga smiri. A Bog obično nema neke dobre načine za to. Tako sam pročitao izreka patrijarha Pavla. Sad bi neko rekao, možda hulim na Boga, ali nije tako. Zaista ne mislim da me kažnjava, već da me disciplinuje. I da je to dobro. Jer ko zna gde bi ja sa tim mojim pustim željama, kad naučiš da postoji blagodat, kad je osetiš na sebi, kad je primiš dar Duha Svetoga, i ti mimo toga hoćeš još nešto, tražiš nešto. Ne može. Puta su dva. Jedan je put smirenja i spasenja,
drugi je put zabave i ništavila. I ja hoću opet sa ženama, ja hoću opet testosteron, ja hoću opet da se kurčim, ja hoću opet žurke, zezanje, hoću opet kabriolet, hoću opet ovo, hoću opet ono. Živa duša. Potpadne pod uticaj kuškanja demona i želi zabavu, želi zadovoljstvo, želi slast. Mi smo na nebu svi, mi smo na zemlji svi grešni. Mi smo svi ovde u paklu. Mi živimo pakao, trenutno. Raj je samo možda u crkvama i manastirima, ili ti spasenje je tamo, u jednom malom stadu koji vodi neki pastir, rukopoložen Bogom ili nekom većom silom, predložen, i tamo samo možemo da se spasimo, a ovo ovde, svaki moment kad izađeš iz kuće na ulicu, je moment kada si izašao u borbu. Izašao si u borbu iz koje nema nazad, a u kojoj možeš uvijek da pogineš i da se predaš nečemu i nekome. Znaš šta je zanimljivo u toj priči? Probudiš se jedno jutro i pošteno gledano imaš sve kraj sebe. Imaš sve. Zgodnu ženu, dobra kola, nisi financijski opterećen, imaš neku karijeru i onda ti ta žena više nije privlačna. Tako ili kao je. Da leži leš kraj tebe, ne znači ti ništa što ti auto dobro vuče, s tim parama ne možeš kupiti zadovoljstvo, a sve ono što si postigao ti je beznačajno. I pitaš se onako najpoštenije zašto uopšte ići dalje. I tada ili se ljudi ubiju, ili razmišljaju o tome konstantno, ili se pomire sa tim da verovatno svi imamo te promene u raspoloženjima i te cikluse s kojima se mora nositi. Sve to mi se desilo. Osim žene, pošto nisam mi mogu skinuo se bodim. Ali su mi došle misli, daj da nađem nekog ženu, možda iz tog sveta, pa sam sa tom s kojom sam slomio noge, bio 2-3 meseca, pošteno, ona niti je devojka za mene, niti sam ja dečko za nju, a druga stvar, oboje smo u jednom drugom videli neki korist ili interes, ne znam ni ja, pa smo se tako i upoznali, snašli. Kao i 99% ljudi koji se snađu i nađu, samo 1% ljudi se možda prepoznao u dušama. I nije to bio problem, ali problem je što onaj kome je dato od njega se mnogo više i traži. Onaj kome je dato da upozna Boga, da ga vidi, da ga osjeti, da doživi, da vidi njegovu milost, blagodaću, ti opet hoćeš nešto još. Tebi je to malo. Možda ti je dosadno. Meni je bilo dosadno. Dosadno mi je dobroga. Ništa se ne dešava. Pa sam zamislio šta počeo da im. Počeo sam da pijem. Jako i nikad nisam pio. Počeo sam da se napijam u stanu i da zovem nekoga da mi dođe i onda s njim da ja tu mogu da budem i da se šalim. Jer tražiš đavola. Nemoj da brineš, doći će on. Tu je uvek iza ćoška, samo čeka, ako ga slučajno pozoveš, ho, vidjet ćeš kako će da ti dođe. Neće ti bude dobro. I evo, đavo došao po svoje. Đavo uzeo svoje. I onda zapadneš u ovu dubiozu koju sam ja bio zapao. Ničim izazvanu depresiju. Ničim. Evo, sad imam i razlog da budem u depresiji, ali tada ničim. Od dobroga. Kukaš za nešto, a ništa ti nije. Ne pomisliš ni u jednom trenutku da ti je dobro i da nemaš nikakav problem, zaista realan problem. Jer ono što će da ti usledi, ne možeš ni da zamisliš šta može da se desi. I šta može da te snađe. Toliko da te išiba, da kažeš sebi, evo, ovo je sad za kukanje. Međutim, u mom životu bilo je puno tih
uspona i padova. I bilo je puno problema. Pa sam ja nekako navikao da mi je dosadno bez njih. I onda sam ih sam napravio i prizvao. I moram da kažem da za svaki problem vidim samo sebe u njemu i ne vidim uopšte da ga je, da me neko time kažnjava. Ne, to sam tražio, to što sam tražio, evo to sam i dobio. I sada je pravi moment da se priča i o depresiji, sada je pravi moment da se priča i šta dalje. Sada je pravi moment da se priča zašto se ne trenira. Sada je pravi moment da se priča kako se izvući ovoga na suvo. Na suvo, kako se izvući iz ovoga. Kako, po ko zna koji put, pobediti sebe, a to pokazati svima, pre svega sebi, a da to ne bude boostovana pobeda, dopingovana pobeda. A da to ne bude pobeda koja je na antidepresivima, na tabletama za spavanje, na drogama, na alkoholu. Da to ne bude pobeda koja je na steroidima. Da to bude čisto krvna pobeda na suvo. Odnosno, zdravorazumskom psihom pobediti sebe, svoju mrzovolju, svoju negativnost, prebaciti i oterati crni oblak dima koji se nadvio nad tobom i izaći iz tuge, očaja i jada. Ja se sad pomirio sa tim da nema više steroida i da nikad nećeš biti velik kao što si bio. Jer to je zanimljivo. Ja sam te rekao da mi sad izgledaš onako najkompaktnije i najsimetričnije, ali opet ti si navikao na nekog većeg lepomira. Ja sam navikao na nekog luđeg lepomira. Steroidi ne daju samo veličinu. Steroidi daju i ludost. Odnosno dozu energije, dozu preterane brzine. Sve ti je malo, sve ti je dosadno, sebita si na svuda, ništa te ne mrzi, svuda ti, a ovo, ono. Znači, neka đavolno imunost. Imanost, šta to znači? Pa, kao da kad ubodeš tu injekciju u gluteus sa testosteronima, kao da milioni đavola uđu u tebe i teraju te samo iz neke besa na nešto. Tražiš nešto, samo bi negde, ne, sve ti je dosadno. Sav kuvaš, kao ekspres lonac i cupkaš u mesto, samo čekaš da se nešto desi. Govorim u svoje ime. Da se odmah izvinem svim ostalim korisnicima steroida, ja sam dugogodišnji, da ne pomislite što sad ovaj sere priča lupa u post, ja ceo život bio na tome. Ja govorim koliko to meni štete nanosi i pomirio sam se zaista da ih više nikada neću okusiti. Nikada, evo, sad živi bili pa videli u narednom periodu mog života. Kakav će vam lepomir dolaziti ovde u ove emisije? Nema smisla. Nema još svrhu. Na oštećenu psihu, koja je ih koristila toliko godina dugo, 10 možda, 10 sigurno, možda i više. Znaš šta tu bude problem? Da te recimo, ne znam, neko vreme meni bi bilo žao što ti više nisi ludi lepomir. I dosta medija to gleda sa te strane. Sad kad si normalan, onda nema ludih priča, nema... nisi zanimljiv. Jesi primetio to kod ljudi da kažu jebote ono, lepomir je normalan, sad je odjednom dosadan čovjek? Da. Da. Tako je. Mi uspevamo na glupostima. Ne znam da li u celom svetu, u Srbiji sigurno, na Balkanu zasigurno. Mislim da je u celom svetu. I onaj što se proslavio sa onim biftekom, što baca, i onaj što se proslavio što pokazuje ovako, proslavio da su se na glupost. I ja što sam se proslavio u bodybuildingu, ja sam na takmičenjima tamo radio, ali ja sam se proslavio ovde, na glupost. Jala je bube, smrde, švabe, 5 miliona lajkova, 5 miliona pregleda.
kad sam rekao ova današnja muzika. Svi znaju to. Ja i Teša kad smo bili. Znači, to je nešto što je bilo kultno. U tom trenutku, za ovaj naš narod ovde, oni su to progutali, ja sam to izrekao u datom trenutku moga puno hemijskog angažovanja i došao u emisiju i pričao revoltiran. Što oni imaju više nego ja. Što su oni više cene nego ja. Što je njihovo bitnije i što za njih više ljudi zna nego za mene. A smatram da je trebalo da bude obrnuto. I tada sam przio i ovoga i onoga i svakoga sam nešto zakačenio. A zašto sam to radio? Nisam zato što sam želao da budem poznat, majke mi. To sam radio iz velikog nezadovoljstva. Godinama radim, vežbam, trudim se, a oni ismevaju tu neku pesmu, ispevaju moja braća voze bembare, Saint-Tropez, ovo ono. Crni mermer, krem šlag, dela kreme, ne znam ja. I ja, brate, onda ne verujem da su oni, brate, cool i oni su u milionu, ne parama, nego pregledima, ili, u, znaš, svi znaju za njih i oni su bitan faktor društvu. A ja, 10 godina gujem gožđe, takmičim se, vam mučim se, mada, u pravu ste, oni koji su mi govorili, nisam to radio zbog njih, nego zbog sebe. Da, u pravu ste, ali društvo mi nije jasno. Zašto su te stvari cenjenije od stvari koje su bar prividno dobre? Bodybuilding i taj moj sport je prividno dobar. Iza njega zaista stoji mračna slika i medalja ima dve strane. Ali ovde šta je ovde dobro? Šta je ovde dobro? Kako sam rekao, melje, velje, relje i to. Šta je tu dobro? Svaka pesma o drogama, svaka pesma o kokainu, svaka pesma o kurvama, svaka pesma o kolima i u celom spotu jedne pesme, prašak, konji i šta sam ono pričao tada. A to je zaista tako. Tu nema nikakvog prividnog dobrog. I svaka pesma u poruci ima hoću da budem uspešan, poznan, slavan, a da li ne radim ništa. Ja sam u mafiji, dilujem kokain, radim jako, bitan sam faktor. I kad imam pare, imam drugove, imam kurve, imam sve i nezaobilazno u svakoj pesmi ne jedna, nego 10 tih kurvi, odnosno žena ili ti starleta ili ti ko zna kojih, nekih, da ja tu ne vidim ništa dobro. Ali svi to znaju, svi to vole i svi to slušaju. I onda me to bilo lomilo toliko da sam to tad morao i glasno jasno da kažem. Ja i dalje da ostavim iza toga, ali nekako sam se suočio s time da je to normalno. Jer kažu reality sad, im je problem. Pazi sad. Evo ja ću samo jednu stvar moram reći pre toga, baš apropo tvoje teme. Meni je danas kao najčitaniji članak iskočilo na Mondu kako izgleda Devito bez maske. Eto. Da, što mene jako, jako zanima. I vidi. I mene je zanimalo kad će neko da se pita koliko to ljudi zanima. Nije mene zanimalo kako on izgleda. Mene je više zanimalo kad će to neko da priupita. I znaš što sam rekao? To će biti najveći hit kad ga bude neko uslikao bez maske ili kad on bude želeo da se predstavi ljudima bez maske i najčitaniji članak u tom trenutku će biti to. I zaista jeste, jer je on to planski odradio gledajući neke nemačke repere koji su isto tako nešto radili. Ovo, ima neki sa zlatnom maskom, non stop nosio zlatnu masku, ne znam ja koje, američki ili nemački, ne znam koji. Uglavnom, to je fora koja nije, to je fora koja je prodana, to nije fora koja je izmišljena. Ali, hoću ti kažem, takve gluposti zanima narod. I to je okej. Okay. Vratit ću se ponovo na realitije. Kaže, sad smo se setili da zatvaramo realiti, da gasimo kad se nešto desilo, jel? Neminovno je da će se nešto i dešavati i dalje, jer nije stvar samo tu u realiti. To je stvar celokupno javno mnjenje. Jer se ono bavi samo ovime, trač partijama. Ne bavi se naučno obrazovanim kulturnim programima. Nego ovaj prozvao ovoga, ovaj rekao za ovoga. Pa šta imate vi na to?
I to neko vrzino kolo koje se zove prepucavanje. I neke javne svađe, neki dvoboj, neki ratovi podala, nekih razmišljenja ljudi. Ja da se pitam, ja bih zaista reality ostavio do kraja života. Zašto? Kad mi kao društvo sazremo toliko da možemo svesno to da odbacimo. A kako? Tako što ćemo da kažemo koga boli za to. Znači, koga baš briga za to, i kad vidimo to da sami bojkutujemo to, kad svi oni koji gledaju ovo uspeju da samo sebe iskontrolišu, da kažu neću iz inata, bojkutujem. Kad milion korisnika TV-a u kući bojkutuje, ajde vidimo ko će da otvara reality sledeći i ko će da drži reality program. Neće niko. Reality uspeva zbog ljudi koji gledaju. A ljude niko ne treba da gledaju. Ali zato pišu peticije. Ali zato pišu peticije. A verujem da kod kuće možda neko njihov to gleda. Ako ste baš toliko ispravni, ne sudeći nikome, ajte ovako. Krenite iz svoje kuće, iz svoga dvorišta, očistite ga, pa krenite malo na komšije i na prijatelje. Nemojte odmah da krenete na nas, koji smo u medijima, da prozivate, pljujete i da nam kreirate šta mi treba da plasiramo. Mi plasiramo ono što narod voli. Mi plasiramo ono što narod traži. Ja, koji sam sada ušao u tu sferu YouTube-a, se ophodim prema publici. Kako moja publika traži, takav će meni dobijati. Jer je meni u interesu da prodam dobro. Odnosno da prodam moje stvari. Da moj kanal boostujem, dižem, da imam što više lajkova, pretplatnika i svega. Kao i svakom drugome. To je kao jedna tržnica gde ja se prilagođavam kupcima ili krajnjim korisnicima. Pa šta sad? Sada, znači, vi tražite nešto, a ovom s druge strane vičete da to nije dobro. Ja znam da nije dobro, ja sam prvi za taj koji je bio tada još da se to ukine, ali nisam teo da se ukine. Kad sam ja izašao iz tog smeća, ja sam prvi bio da se ukine. Ali sada nisam da se ukine. Ni tada, da sam malo bolje razmišljao, trebao sam ovako da kažem. Treba zabraniti ostalim medijima koji ne produkuju reality da pišu o tome, da nas truju time, jer na novine, bilborde, članke i tabloide ne možemo da utičemo. Oni pišu vesti, puste je. I ti, ono ti skoči. Ti ne možeš to sad... Ja sam deinstalirao sve aplikacije koje su novinske, ali uđem recimo na Google danas da vidim šta je, on mi izbaci nekog članaka na osnovu toga što ja čitam, sortirani. To je trebalo uraditi. Zabraniti veličanje njih, odnosno pisanje o njima, njihovim životima, propagiranje tih ljudi kao da su neke super zvezde, super heroji. Već je trebalo pisati o uspesima mladih u sportu, u matematici, u fizici, o kulturnim umetničkim emisijama, informativni program raditi, a njih ostaviti tamo pa ne krade šta hoće i ko će tu da gleda, da uvek može da im pristupi. Da im se učlani. Bila ti ona fora kad je Pink dobio nacionalnu frekvenciju, pitali su Mitrovića kako može da ima nacionalnu frekvenciju, emisija koja nema naučno-edukativni program, on je rekao pa imate DNK. Upravo je. Upravo je. On je dobio frekvenciju. Ja zaista nikad mu nemam... Ja sam ga čak i tužio. Nemam razloga mu šlihtam, čovjek je upravo. Ja njega sam video, upoznao. Druže, sloboda svesti ti je data od Boga. Po rođenju svome da biraš šta ćeš da budeš i kojim ćeš putem da se krećeš. Mi u pravoslavlju, kao okrilju vrhovne slobode, gde se od tebe ne traži nikakva žrtva, samo da veruješ.
Znači, pravoslavlje je vrhovna sloboda u svim verama i na celome svetu. To ti je mogućnost, neka ti bude po slobodnoj volji tvojoj. Dato ti je. Niko te ne tera da voliš Boga, ni da mu se pomilo, ni da tražiš spas, niko te ne tera da mu se moliš, niko te ne tera da ideš u crkvu, niko ti ništa ne traži od tebe. Samo jednu stvar, da veruješ u postojanje. A ako i ne veruješ, okej je. I za to ti se niko ne zamera. Doćiš ti nama kad tad. Evo tako isto i za ovo. Trebalo je. Niko to da ne brani, ko hoće da gleda drugi TV, hoće. Sloboda volje. Ne mogu ni sad ni mala deca da uzimaju to da gledaju. Međutim, ako smo hteli demokratiju, to je demokratija. Ako nismo hteli demokratiju, onda sve što ti se plasira mora da ima odobrenje. A nekih pet ljudi sednu i kažu, ako ovo budemo plasirali narednih pet godina na našem tržištu, ovakav iz programa, po naučnim istraživanjima, urađenim, ili neugledano tu i tu zemlju, imat ćemo za pet godina ovakve mozgove. Ili ćemo doživeti ovo u društvu. Znači, nije moglo da se priđe to metodom da nešto pustamo, a ne znamo šta će to da izazove. A ako smo već pustili da smo u demokratiji, da živimo slobodno, onda okej. To je što je. Ali bolje da smo mi to sve kontrolisali, da smo bili u bilo kom vidu oblika društva, kao i do sada, ne bi se to dešavalo. Međutim, selektivno da nešto puštamo, nešto ne puštamo, ne ide. Ili ćemo sve da pustimo, ili nećemo ništa. Zašto? Pa ne može zakon da bude takav, a i država da bude takva ako fakultativno nešto daje, a nešto ne daje. Onda, gde je tu sloboda i demokratija? Svih onih koji se pozivaju danas na demokratiju, odlično znaju da demokratija nigde ne postoji. To je samo prividni izgovor za funkcionisanje određenog sistema. Pošto sam ja završio Kriminalističko-Policijsku akademiju i akademske studije na smeru bezbednosti, a imao sam i ustavno-pravne predmete, mogu s odgovornošću da tvrdim i za ovo i za mnogo stvari koje sam učio tada, a i ugledao se kako to funkcioniše. Danas ne samo kod nas, nego kod onih koji su to izmislili. A ko je to izmislio? Pa Amerikanci. Amerikanci su izmislili demokratiju. Pod okriljem demokratije uvode se razna bombardovanja, sankcije, žute obojene revolucije ili ne znam nije kakve, da bi se svrgnuo određeni režim, da bi oni svoju demokratiju aplicirali. A njihova demokratija se ogleda u čemu? Pa ničemu što danas ne vidimo. Mi danas vidimo šta? Šta mi danas vidimo? Vidimo danas onu demokratiju koju smo mi birali pre 10 godina. A demokratija je sledeća. Sve neko drži, sve jedan drži i sve jedan mora da proveduje i da kaže dozvoljeno i sve je kreirano. A vi, vama se predlaže, kaže da ste u demokratiji. A kad pogledaš, jeste u demokratiji. Pogledajte skupove danas. U Francuskoj, ako je skupno mesto gde nije dozvoljeno ili nije prijavljen, šta se dešava? Videli smo zadnji put. Koje nasilje policija preduzima nad građanima? Samo ja moram iskreno dodati da su Francuzi pokazali kao građani da imaju poprilično veliku onu stvar. Boga mi, veći od nas. Nisu loši na šake. Veći od nas. Da ti ja kažem, mnogo su dobri i svaka im čast, ali to je demokratija. Znaš, kad oni kažu da su u demokratskoj zemlji, a ovi kažu, ok, nema problema, može protest tu, ali ovamo ne može. Hajde se pojaviš ovamo, dobiješ po glavi. I onda kažu, ljudska pravo. Drže, mi jesmo u demokratiji, ali smo ti rekli šta imaš pravo. Dok kod nas, demokratija je veća nego tamo. Iako mi kažemo, ovaj drži sve, on je okupirao sve medije, možda i jeste. Ti dođeš na sred mosta Gazele, staneš, zapneš šator i niko ti ništa ne uradi. U Francuskoj bi te za to kamenovali. Zakrčiš ceo Beograd. Kamenovali bi te. Ja nisam
predstavnik nijedne političke opcije, niti dolazim kao neko ko želi da priča o politici, ali samo govorim kao jedan građanin koji je malo uključio mozak. Čovjek sve uradi što su tražili od njega. Evo, uradi ovo. Ali opet, nekom je malo. Opet je sve nešto malo, znaš. Opet, šta treba da sad uzmem, da se obesim, da bi bili srećni, jel? E pa neću da se obesim. Zašto? Pa zato što, eto, ja sam legitiman. Da li sam ja pokrao ili nisam, kradite i vi, niko vam ne brani. Ja sam legitiman po demokratskim uslovima izabrani predstavnik građana ove zemlje. Evo, budite i vi legitimni. Mislim da stepen demokratije, iako je medijska sloboda jako narušena, u državi Srbiji je mnogo velika. U odnosu na ostale zemlje i okruženje. A posebno Evrope i članice Evropske unije. Pa tu nema nikakve demokratije. To što je onaj jedan kaže na sastanku, oni svi pričaju i ponavljaju. I svi moraju da slede. Moram te pitati neke stvari koje se tiču tvoje nekadašnje profesije, o čemu si dosta govorio. Znaš da je i sada 1200 policajaca raspoređeno po školama. Dobro. I sad ja imam neko mišljenje o tome koje možda nije u skladu sa tom odlukom, ali šta je meni zanimljivo. Pre 7-8 dana sam prolazio kraj osnovne škole Konstantin u Nišu i školski policajac priča sa svojim sinom na telefon, pošto se vidi iz razgovora da je sa sinom, i taj razgovor lepi teče bukvalno ovako, nije parafraziranje. Alo, debilu mali, jebem te u glavu, rekao sam ti 100 puta da me sramotiš, teraj se u pizdu materinu, ja te više ne kupim iz škole, nek te kupi tvoja mati. I da li mi uopšte imamo, pošto si duboko u toj materiji bio i znaš pravo stanje, 1200 sposobnih policajaca da budu uzor deci? Imamo. 1200 imamo. Da. Više ne znam da li imamo. Ali 1200 zaista imamo. Za to bi možda bilo potrebno angažovati neka stručna lica iz dormitorske 9. I oformiti posebnu jedinicu za obezbeđenje ili za bezbednost mladih ili omladine. Ja bi mogu i da uredim i da se bave striktno i da rade striktno ljudi koji su prošli pedagoški kurs gde bi se oni bili učeni kako se postupa sa decom u tom i tom uzrastu od recimo 7 do 14 ili sa adolescentima od 14 do 18, podeliti ih u dve grupe. 1500 ljudi u jednoj, prvoj, koja je sveobuhvatnija i osnovnija, i u drugoj možda 1000 ljudi, i rasporediti ih na svakoj manifestaciji gde su deca, da li je to priredba školska, da li je to takmičenje školsko, da li su to mature, da su kakve jake proslave, a ove ostale rasporediti po školskim klupama, odnosno školama, i da budu dežurni dnevni policajci u dve smene, kada ide jedna smena, kada ide druga smena, da preuzimaju sve mere na obezbeđenju normalnog funkcionisanja nastave i da ulivaju sigurnost učenicima, ali ne u vidu represije, nego preventivnog delovanja kao školski zaštitni objekat. Tako bi ga i nazvao. Školski zaštitni objekat
gde bi im dao jednu kućicu, gde bi dečaci mogli da dođu i da popričaju sa njima. Da to ne bude samo policajac koji je tu, a ne zna što je tu. Nego da on ima edukativni karakter sa decom, relaciju, gde bi oni mogli da mu se obrate i da ostvare interakciju, da ih on malo edukuje, da ih malo zabavi, ali ne zabavi, nego da im kaže, evo, ovo je mi označka, ovo je moje ovo, ovo je moje ono, pogledajte kako ja. Pa da im se možda čak jednom sedmično održi neko predavanje sa još nekom specijalističkom grupom ljudi koji bi im predstavili rad MUP-a i da se tako ide po školama i učili ih osnovima bezbednosti, osnovima prve pomoći, jer smatram da je to za naše društvo neophodno, jer smo mi kao zemlja na takvom podnevlju koje je izloženo bar u 50 godina jednim ratom, po statistikama postojanja srpske države. Koliko smo ratova vodili u svakih 50 godina od postojanja srpske države, moderne srpske države, 1804. pa do danas je jedan. Znači, u svakih 50 godina možemo da očekivati da ćemo imati rat. Tako statistika kaže. Znači, sada evo već od 2000. nemamo rat, do 2050. bi morali da imamo jedan rat sa nekim. Znači, kaže ovaj Baba Vanga, nisam. To kažu činjenice. To kaže istorija. Ako je već tako, ajmo tu decu da u školi osposobljavamo, ali ne za rat, nego da učimo za bezbednost, za odbranu i da učimo za pruženje medicinske prve pomoći i da učimo šta ako dođemo u situaciju da nama ili našim bližnjima preti opasnost. Prve korake je da budu suočeni sa mogućnostima i načinom delovanja, da se pripreme, da ne budu kao jagnjići u stroju za odstrel. Kao ovce na klanje da idu, nego da znaju šta može da se desi i kome može da se obrate. I tako bi oformio tu grupu školski policajac i rasporedio u sve osnovne, u sve srednje škole. Fakultete ne bi uzimao, to su već odgovorni ljudi, sve osnovne, sve srednje škole bi obuhvatio i obuhvatio bi specijalistički tim koji bi obilazio škole i držao manifestacije jednom sedmično, jednom mesečno, jedan čas, naš školski policajac, gde bi napravi interakciju sa školom i sa policijom da budu u jedno i da deluju i da se prožimaju. A policajac bi bio neki vid marketinga za animacije i servisa, službe toj deci. Da im donese vodu, da ode s njima, da ih prevede preko ulice, da nadgleda, da pazi, kao na svoje dete. I mora bi takav čovjek da se pronađe, da se izabere iz soja svih tih ljudi. Ja ne kažem da je policija loša i da su policajci loši, ali iz svih tih ljudi da se nađe onaj koji to voli da radi. Ne možete vi nekome ko je radio u 9-2 dati da radi sa decom. 9-2 je specijalna jedinica gde rade ljudi koji su obučeni i koji svakog dana mogu da prime metak. Oni su tako i građeni, njihov mentalni sklop je takav da oni u svakom trenutku očekuju napad. I oni ne mogu da budu mekani, fleksibilni. Oni moraju da rade na sebi da bi bili takvi. Oni su spremni u svakom trenutku da hapse, biju, pucaju, ali nisu spremni da sa decom rade tako umiljato. Zato taj tip koga si naveo je za ovu drugu grupu ljudi, je za ovu drugu jedinicu, za jedinicu za hapšenje, za jedinicu za upad. Ima milion stvari koje ljudi mogu raditi u MUP-u, samo nema ko da ih sortira. Veliki problem u ministarstvu je postala organizacija delatnosti, delovanja. Tamo ima toliko ljudi da bi svi sve mogli da rade kada bi ih neko postavio na svoje mesta. I to bi tako funkcionisalo lepo, a ako ne bi, imaju mogućnosti uvek da sazovu kurs, da sazovu neki oblik vanrednog usavršavanja, gde bi se okupili ljudi koji su potrebni,
psiholozi, pedijatri, defektolozi, teolozi, ne znam ja, ljudi koji su u svojoj sferi dobri, a njima je potrebno delići iz njihove sfere da bi sastavili jednog školskog policajca koji će biti uzor deci. Takav policajac ne treba da puši po meni. Takav policajac ne treba da bude viđen nikad sa nekom flašom pića. Takav policajac treba da se izabere koji voli sport, koji može u svakom trenutku da potrči s decom, pošutne loptu, ili da stane na nogu da odbrani gol. Da ih malo opusti i da se stvori taj prijateljski odnos između, da na policajca ne gledaju kao nekoga ko je neprijatelj. Nažalost, današnje deca na policiju gledaju kao na neprijatelje. Jer je to u našem društvu tako, posebno u Beogradu ovde, gde kad ti se pojavi policajac, ti ništa dobro ne donosi. Ili dolaze da ti naplati kaznu, ili dolaze da te privede, ili dolaze, a ti koji dolaze, ti ih ne vidiš i ne čuješ, da te hapse. Znači, ne donosi ništa dobro. I omržen je u građanstvu. Pa ima i ona teorija koja kaže, pošto u Nemačkoj jedna policija radi većinu stvari, od kontrole po autobusima i vozovima do privođenja, uručenja, poziva za sud, da možda imamo suvišne jedinice. I sad u Srbiji dosta ljudi komunalne policajce uopšte i ne doživljava kao bilo kakav organ reda. Pa ja ih prvi ne doživljam. I onda je baš bio snimak pre par dana, neka žena je prodavala cveće, pa su prišla dvojica, eto sad se valjda Beli zovu, mislim da je preinačeno, da. Hteli su nešto da pišu, pa je došao jedan lik i rekao, ok, sad ću vas izuti iz cipela i polomit ću vam svaku kost, i onda su oni otišli. I sad zamisli legitimitet njih dvojice, kojima dođe neko i kaže da će ih olomiti od batina i oni se... Iskreno ću da budem sada, meni ta komunalna policija od prvog dana njihovog startovanja i uvođenja nikakav legitimitet i osnov nije imala za radnju koju radi. To je bila ideja jedne vlasti koju je preuzela druga vlast i koja se druga vlast razočarala u nju. U toj komunalnoj policiji, iz policije je prebačen čovek koji je bio konobar za moje vreme i njemu je dato na upravljanje šefovanje celom komunalnom policijom. Komunalna policija funkcionisala u gradu Beogradu i postala je mnogo ljudi. Međutim, kasnije kada su hteli da ih polako izjednačavaju sa policijskim službenicima, to je izašlo na svašta i kada su im data određena ovlašćenja i neka ju vidimo da su skoro i ukinuti. Ja već pretpostavljam da će to biti ukinuto. Zašto? To je moglo drugačije da se uradi. Od policije napraviti jedinicu koja će biti za komunalni javni red i mir. Jedinica za komunalni javni red i mir. Ili ti odeljenje, ili ti ogranak kao posebnu, ali pri policiji. Gde bi ti ljudi prošli posebno zakon o javnom redu i miru, pa obuke sa poreskim, sa gradskim inspekcijama različitih vrsta i napravili dobre kontakte, relacije i angažovali se samo u problematičnim delovima grada ili delovima grada koji želimo da budu urbani ili gradski. Na Novom Beogradu to su A blok, Belleville, V65 i sad ovi novi koji se gradi, jer tamo ipak neka kultura života, to je ipak privatizovano, uloženo dosta para, ajde tamo da patroliraju, jer ti građani žele sigurno da imaju mir. Ne žele da im se oko zgrada prodaje buvljak i to. Delovi grada kao što su prigradska naselja, Mirjevo, Rakovica, tako dalje, može tamo nek idu pa nek rade, nek vuku čergije, nek rade šta hoće, nek prodaju šta hoće, nek idu, nek voze konjska kola. Centar grada takođe, i taj deo koji je turistički, da se očisti od prosjaka, od svega ostaloga, ako je to bio za cilj, samo nema ko da radi to. Ne znam šta je problem sa ministrom policije, ne znam šta je problem sa drugima ljudima, da angažuju nekoga i daju mu zadatak i kažu, ali ne nekoga ko radi. Znači, ti kao ministar policije, ti znaš
ko su ti načelnici. I pitati na jednom otvorenom sastanku, jer ima neko čoveka koji bi volao da radi ove gradske poslove. Da, predloži. I onda na drugom skupu da se predloži lice. Kad se lice predloži, poveri mu se na činjenje to. Sa tim poverom na činjenje, proceni se lice koliko je doista sposobno da to odradi. Bitno da ima želju. Kada je dobija sposobnost, kada se utvrdi njegova sposobnost, pošalje se lice na usavršavanje. I onda kreće to lice da oformi jedinicu. Ali morate da verujete u njega i da znate kome ste dali posao. I kad ste dali posao, morate da znate da taj čovjek, kako ste ga usavršili, mora to da uradi besprekorno. Evo meni, da mi povere, bilo ko da dođe da mi kaže, organizuje nam Bakiću jedinicu, broja će toliko i toliko ljudi, 3000, ti si rekao malo pre. Imaš celu Srbiju, ideš po svim jedinicama policije, po svim policijskim upravama, ispostavama, i organizuješ, i dođeš, i kad dođeš, organizuješ im rad policijskog, školskog policajca. I onda bi se napisao jedan akt, unutrašnji propis po kome se radi, po kome svi postupaju, koja su osnovna načela, skupe se ljudi, se napravi ozbiljna priča. Ali ovo imam osjećaj da je sve rađeno zbrda nešto s dola. I sve to, eto, taj komunalni policajac koliko uspeo da izdrži. To je dokaz da je to rađeno kuso zbrda s dola. I da to ništa dobro nije donalo, osim što su neke žene prebijali po autobusima, vezivali neke ljude, maltretirali, jer su zapošljavali ljude koji ne mogu da budu u policiji, a imaju želju, a većina njih se uživalo da je policajac, i onda bi da biju, bi da hapse. Ja ih nikad nisam doživljavao kao policiju. Eto, iskreno. Sad znamo i zbog čega je došlo do odluke raspoređivanja po školama i eto, dva tragična događaja se dogodila u momentu dok si ti imao veliku ličnu borbu. Da li si uopšte mogao pretpostaviti u nekom momentu da idemo do toga da će one vesti koje su uglavnom rezervisane za Zapad ili sigurno i za Istok, ali nama uglavnom stižu iz Amerike, biti scenarijo koji je realan kod nas? Iskreno. Mišljao sam da smo mi neka druga kultura. Da smo mi neki zdravi narod. Da nas i kod nas, s obzirom na broj pripadnika koliko nas ima, a to je skoro 7 miliona. Takve stvari su nemoguće iz jednog prostog razloga. Nismo tako vaspitani, nemamo takve genetike. I nasilje nam jeste, stoji nam da ga imamo, ali nam je opravdano nasilje, odnosno u samoodbrani, u odbrani da mi ne damo na sebe, ali da mi atakujemo, napadamo na druge, to mi nije bilo poznato, iako smo mi svakako imali slučajeve i ranije, dok sam ja radio i pre toga, nekih sličnih događaja, ali nikako istih. Šta je bio najteži slučaj dok si ti bio zaposlen? Pa mislim da je neko Ivanča, neko masovno ubistvo, 5 ili 6 ili možda 7 ljudi, da je čovjek uzeo lovačku i što... On je zbog žene, tako zbog se žene, priča. Tako je. Znači, svi su ti imali okidač. I to su obično te slabije razvijene i obrazovane sredine. I obično su to situacije u kojima je neko došao u afekat bez i u neki stanje u kojem nije mogao da zasuđuje ni da se izvuče iz tog stanja, ali je provocira nečim što ne umanjuje njegovu odgovornost. I to su obično neke, kako da sad izrazim, nasumične, slučajne radnje koje su dovele, on jeste ciljao da ubije i išao pucao, ali to je ili lovačka puška ili nešto što nije pripremano, nego u trenutku odrađeno. Desilo se. Što ne umanjuje odgovornost, niti slučaj da je neko serijski ubica, tako da. Međutim,
Tome se moglo stati na put. U tim situacijama imamo nešto dobro što sa zapada treba da vučemo. A mi vučemo samo loše sa zapada. Pogledajte, bit ću možda surov ljudima u ovoj emisiji, ali ako se dublje zapitate šta sam to izgovorio, onda ćete shvatiti da to ima efekta. U Americi jesu česti oblici ovako. A zamislite koliko bi bili tek češći da država postupa s njima kao naša država što postupa. Šta se dešava posle svakog masovnog ubistva u Americi? Da li znaš? Prvo bude ili 50 doživotnih robija, budu naravno nemiri, protesti, sve što ide uz to, i budu ozbiljne smene. Tako, a ono najbitnije, da si zaboravio, da ću ti reći šta. Postoji neko ko je odgovoran u državi. I postoji neko ko je na terenu odgovoran da preduzme odgovornost. Kada se takve situacije dešavaju, da pošalje poruku da građanima da su sigurni i da onima koji bi možda nekada došli u takvo stanje, nikada ne dođu, jer se počinila svih tih ubistava ubija. Policija kad izlazi, ne pita da li sam vam predao ili nije, postoji lice koje dolazi prvo sa naredbom da liši života ono počinioca, masovnu ubicu. Jer šta ćemo mi sa njim posle? Šta će mi sa njime? Šta će njegovi bližnji sa njime? Kada ne možemo ni da ga strpamo u zatvor, ni u ludnicu, šta da radimo mi sa njime? Mi smo poslali poruku svima ostalima da ukoliko se desi ovako nešto, nema mu spasa. Ako je neko odradio sve to planski i smirano čekao policiju, taj neko je učinio zločin sa predomišljajem. On je sve to skovao napred, smislio i čekao u nadi da će biti živ. Kada zaviješ u crno 10 porodica i za to nemaš osjećaja. I kada ostane živ posle svega toga, šta da radimo sa to? Kako ćemo s tobom? Kako da te pustimo da živiš dalje? A kako da te ne pustimo da živiš? Ako smo te već pustili da dođeš do bolnice, do zatvora, do neke ustanove. Da li imamo pravo da te držimo večno? Ne, nemamo. To je zanimljivo, što mi imamo toliko apsurdnu situaciju da dete koje je ubilo 8, eto, je ranilo više ljudi, je sada čak i protivpravno pritvoreno. Tako je. I sada ja ili neko drugi da sam njegov rođak, ja bih tražio da se poštuje zakon. Mi smo doneli zakone, mi stajemo na stranu zakona, mi kao država moramo biti odgovorni za poštovanje zakona. Ne može zakon koji postoji da obavezuje sve, a da nekoga ne obavezuje. Znači, zašto u slučaju nekome zakon nije obavezan? Ako je za sve vas drugi obavezan. Zašto svi mi moramo da plaćamo kartu kad ulazimo, nemam pojma, na Marakanu, a neko ne mora, jel? Ili ćemo svi da plaćamo, nećemo. Zašto svi moramo da, ako prođemo na crvenog, budemo slikani i da nam stigne na adresi? Znači, ima neko ko ne može. Pa čemu služi ova država ako ne može da obezbedi poštovanje zakona? Pa sama ih država propisuje. Sama država mora da snosi odgovornost za njihovo poštovanje. I kao tako, praksa američkih policajaca u slučajima masovnih ubistava, da li u školi ili bilo gde je, postoji odred jedinica koja dolazi prva na lice mesta, ukoliko je masakr u pitanju. Izlazi na lice mesta i preduzima ono što država iza nje, koja stoji, kaže. U jedinici ima policajac koji tačno preduzima odgovornost nošenja života onoga koji je lišio života drugih 10 ljudi, da mu se zatre svaki koren. Da se više nikad ne desi
nekoliko dobrih stavki. Zatre mu se svaki koren, nije mogućnost da se nekad više odradi tako nešto, jer ga ništa neće promeniti. Ni lekovi, ni tablete, ni pilule. To je, znači, ja to go zovem živo zlo. Nije mogućnost dalje da se razmnožava. I mogućnost da utičemo na javno mnjenje i populaciju tako što ćemo poslati jednu snažnu poruku i jaku toga, ako bude dalje, svaki će da završi ovako. Neće moći da odeš u kafić, baciš bombu i pozoveš policiju, kažeš ubio sam 10 ljudi, čekam vas da dođete. I ovako, i da te neko osudi na 15, 20, 30 godina, i mene, evo sad osvore, maksimalno kaznom 40 godina, i da ja doživim duboku starost, u zatvoru, da igram šah, da gledam ceo dan, nećeš moći. Šta vredi ljudima što će neko biti kažen i procesuiran? Kad su ljudi za ceo život izgubili sebe, izgubili svoje porodice, izgubili svoje najmilije, šta njima vredi što će sada toga nekoga, neko da kazni, zatvara i drži negde? Ništa njima to ne vredi. A tu smo čak i vidjeli koliko se zapravo izgubio svaki oblik morala. Prvo što je ta tema eksploatisana na hiljadu načina, od poslednjih reči, od toga šta je, od toliko gluposti, a onda dođemo do samih učesnika u institucijama, dođemo od osobe koja je direktor ili direktorka te škole i koja ne nađe za shodno da podnese ostavku. Tako je. Dobro, smenjena je danas, ali ništa to ne znači. Mislim, ja nikad ne bi smenio. Ako ona sama ne osjeća potrebu da se skloni i podnese ostavku, kao što je ministar prosvete Branko Ružić uradio, ako nema moralnih odgovornosti, neka je. Ako ti misliš da to okej, radi tako, dete moje. Samo ti radi svoj posao. I do nekog vremena pa bi je posle sklonio, ali ne bi sad nameru iako ovog dešavanja i svega toga. Ne bi, sigurno. Tek bi je sledeće godine. I onda bi rekao, svaka ti čast kad si mogla tako. Da sam ministar prosvete, da sam neko... Nego, šta sad postižeš time? Možeš što hoćeš da radiš, ništa ne dobijaš. Nikakvu poruku ne šaljamo time. Jedinu poruku možemo da pošaljemo. Mogli smo, ukoliko policija bude drugačije radila svoj posao. Ukoliko u ovakvim slučajima, a bit će ih još, ja sam ubeđen. Vidjet ćete. Ukoliko ne uradimo jedan presek sa dosadašnjom praksom, ukoliko ne izučavamo šta se dešava kada je društvo zagađeno, koliko smo mi zagađeni, kada su deca opterećena kroz YouTube, sve mreže moguće, bombardovana konstantno nečime i sama dostupno im je traženje, ukoliko više mi možemo da vaspitavamo decu samo onako kako nam neko kaže, ili ako nam, kako nam kažu neke ustanove, ukoliko ne pošaljemo jasnu poruku da će se nešto promeniti, a već nismo, koliko ne budemo spremni za ponovo na ovakav slučaj neki, sličan. A moramo biti spremni. Svi pokazatelji govore o tome da trebamo biti spremni. Pa bio je jedan slučaj koji nije blizak ovom, ali je pokazao to o čemu ti govoriš, da spremnosti nema. Sad, u suštini, tužna i komična je situacija, to je jedini čovek koji je možda video više goli žena od tebe, zato što je u pitanju onaj drogirani ginekolog u Mercedesu. Ne znam da. Eto, on je doslovno vozao tako 50-100 metara onog
policajca, što ti kažeš, u Americi bi ga pretvorili u sir. Druže, u toj situaciji policajac je trebao odmah da ga likvidira. U Americi, kad ti priđe policajac, on ti kaže, uvek ti prilazi sa rukom na opasaču. Mi polako postajemo divlji zapad i Amerika. Jer smo želeli Ameriku, jer smo želeli zapad. Ok, onda treba i država da shvati da živim i da smo u zapadu. Znači, pošto smo želeli da pređemo sa istoka na zapad, istok nam je bio loš, i sve to nam je bilo loše, gde si imao poštovanja da ti kad ti policajac priđe, nikad nećeš da mu kažeš nešto ružno ili da pokušaš da mu uradiš nešto. Znači, ako živimo u društvu koje je nasilno, i ako u svakom trenutku organi reda i države mogu da budu ugroženi, a samim tim je ugrožena i država, ti jasno moraš da staviš do znanja svojim aktovima i delovanjem, toga više nema. Znači, želili ste zapad, doveli ste zapadnu kulturu ovde, želili ste masoneriju, doveli ste ovde, želili ste satanizam, primili ste ga, želili ste heteroseksualizam, homoseksualizam, doveli ste ga, izvolite, sve ste dobili, zapad ste dobili, demokratiju ste dobili, ok, aj sad radimo na tome, kako? Kako ćemo raditi na tome? Prosto. Živimo u tome što živimo. U onakim slučaju, a? Gospodine, dignite ruke na haubu, na šofer šajbnu. Nemojte da pomerate ruke dok vam ne kažem. On sluša. U jednom trenutku li se oglusi, policajac ima pravo da deluje. Nikad ne znamo da li on dole ima pištolj. Da li će da izvuče i da li će da usmrti dva radnika države i dva čoveka koji su se tu slučajno zadesili, koji od toga hrane porodicu. Dva čoveka koji će, čijim ubistvom bi narušio i zavio crno možda još 20 ljudi. Ti, kao neki doktor ili koga da si u kolima. Ušao si u problem, napravio si ga, nesreći tvoj slučaj, neko te je video, a taj neko je organ reda i države. Maš dva puta. Da sarađuješ ili da legitimno budeš ubijen. E sada, po pravnom aspektu, on će verovatno imati olakšavajuću okolnost zato što je bio na kokainu. Ne, on će imati to i on će imati to što će da plati nekog dobrog advokata koji će da ima neku vezu kod tužioca, pa će sve to da prođe i daće mu samo na nogicu. Jer će dovoljno iskeširati do 20-30 hiljada advokata, advokat će da podeli to sa tužiocem i onda će to da se svi tu njih trice izdele, istale, a možda neće, pošto je slučaj dospeo u javnost, a možda i oće, ako više javnost ne bude pisala njemu. I onda će svi da budu srećni, buj pa i svi dobili sve svoje. I svako svuda ide. Džabe što smo mi propisali zakon koji govori 2 godine do 12 godina za nošenje vatrenog oružja, kada on nema stvarnu primjenu. Doduše sad ima. I sada će tek da ima. Zato što se ovo desilo, inače nikad ne bi. Ja tražim samo da zakon bude isti za sve i smatram da treba da bude isti za sve. Zašto? Ako se i dalje nastave pojedinačni slučajevi, kao što su ovi, gde će nam zakon krojiti imućna moć onoga ko se našao u prekršaju, u delu i njegovo ime, zvučnost njegovog imena, ukoliko taj zakon ne bude delovao prvo na organe koji ga sprovode, drugo, na svako zvučno ime, makoliko bilo zvučno u Srbiji, pa makar to bio i najbolji pevač, najbolji teniser, najbolji fudbaler, da ako se zatekne u takvom stanju, u takvoj situaciji, da se i na njega primeni kao primer za sve druge, da nikome se neće gledati kroz prste, i na najvećeg partijskog lidera, i na kumove, i na braću, i na drugove. Znači, na sve ako bude isti, onda ćemo doći u jedno društvo koje će poštovati zakon. Do sada se naš zakon ne poštuje nigde i ok, možda ga i ja ne poštujem. Jer kad vidim onaj drugi, da onaj drugi prolazi, što bi ja morao? Neću naći nata, hoću ja da budem koji on. Možda on nekoga zvao, ja neću, hoću kažem, evo, pogledajte njega. I to daje nama
mogućnost za olakšavajućim merama u našoj glavi da ćemo i mi tako da prođemo i da nas oslobađa odgovornosti. Pod hitno bih prepisao neke stvari iz Amerike. Pod hitno, pošto mi rastemo u Balkanskoj Americi. Zaista Balkanska Amerika. Mogućnost na očuvanje svoga praga, pod broj 1, sa pravom na ubistvo svakoga ko nam prekrši naš parčani zemljeni posjed. U Americi, domaćin kuće u koju provalnik uđe ili zakorači na prag, ima pravo da ga liši života ukoliko si nepozvan došao da boravi. Odnosno, ukoliko zateknem da mi neko maltretira ženu, muči ženu, želi da mi kidnapuje decu, želi da mi provali kuću i da mi uzme pare, zlato, ne znam nija šta, a imam oružje u legalnom posjedu kod sebe, imam svako pravo da ga lišim života. Na mom parčetu zemlji, na mom posjedu je. Imam pravo da na tom posjedu uređujem svoju kuću. Nemam pravo da ubijem gosta kog sam pozvao. Ali svaki gost koji vidi da nisam poželjan, neće da mi dođe, jel? Ali svakoga ko načini krivično delo, ulaskom u moj ar zemlje, imam pravo da likvidiram. Pod broj 1. Surovo, ali mora tako. Verujte mi da mora tako, jer će ovakve stvari biti više. Ukoliko se ne oformi jedinica za slučajeve kao što su ovi, serijska ubistva, masakre i serijske višestruke povratnike, zločine nad zločinima, ekstremna ubistva, ubistva gde su upleteni maloletnici ili tako dalje, koja će efikasno, jasno odgovoriti na takav poziv i uvek, ali zapravo uvek, rešiti situaciju sa krajnom likvidacijom počinioca, bez da mu se ostavi pravo na život, pravo na mogućnost da dalje udiše vazduh, iako je toliko zla naneo mnogima, već da se pošalje poruka, svaki koji bude ovako nešto pomislio, nekad uradi, mora da zna da mu spasa nema. I ukoliko se ne, policija stavi u faktor koji je možda nama u Beogradu stran. Jer mi svi imamo veze da nekog pozovemo i kad dođe, ne, sad ćeš ti da vidiš koji ti je broj značke, sad ću ja da ti pokažem, sad će da te zovem, i onda će neko da zove. I dok god bude tako, dok ovaj ne bude rekao, zove bre koga hoćeš, ja ovde delujem. I dok god ne bude građanin znao da se ophodi prema policajcu, žalim slučaj, zateko si se tu, brate. Žalim slučaj, baš ja sam ti policajac danas. Žalim slučaj, ti si baš u nekom prestupu, a možda i nisi. Ali zakon mi sad daje ovlašćenje da moraš da me slušaš. Znači, ljudi moraju da se nauče da slušaju. I moraju da se nauče da trpe, zato što na taj način spašavamo mnoge živote. U situacijama u kojim se mi trenutno nalazimo, mi se nalazimo u jednoj velikoj i kritičnoj situaciji kada država nije spremna da reaguje na novu stvar. Da se propiše. Kada te policajac zaustavi i da se daje na glas i na zvanje svuda da se proglasi. Molim građane za malo pažnje. Zbog svih događaja koji se desili, policija će u buduće mnogo više raditi preventivno. Ukoliko se desi u nekoj represivnoj akciji da se sukobite s policijom, morat će da sarađujete ili ćete biti likvidirani. Ja sad kad pričam, svi misle da sam ja lud i da sam ja na strani policije. Ne, nisam, ja sam na strani građana. Ovo radi zbog drugih građana. Ovo radi zbog sebe, lično. Zašto? Pa, brate, zato što mi je muka više da gledam kako živimo u jednom sistemu koji nema smisao.
U tom sistemu u kom za nešto nekoga važi, za nekoga nešto ne važi. U tom sistemu gde neko nešto može, drugi ne može. U tom sistemu kada te zustavi interventa, neko može da izađe i da se grli sa njima, a drugi mora da sedi i da ga biju. Želim isto za sve. Želim pravdu za sve, želim pravičnost za sve i želim jednobrazno za sve. Nema veze što mene zna interventna. Ako me zna, okej. Okay. Baki, brate, procedura. Moramo da ispoštovamo proceduru. Čekaj u kolima, nemoj da izlaziš. Ok, digni ruke na šoferku. Levom rukom polako otvori vrata. Sa dva prsta. Jednim prstom. Desnom rukom gurni vrata. Izbaci ruke kroz prozor. Naredba, slušaš. Naredba, slušaš. Jedan stoji tu, drugi stoji sa druge strane. Izađi za korači rukom nogom napred. Okreni se na auto, stavi ruke iza leđa. I on dođe, pretrese tebe, pretrese auto. Izvolite, možemo da pričamo sada. Recite, gospodine, šta želite? Dok se nam uspostavi procedura, sistem, efikasnost, nikad neće imati. Samo na ovaj način. Kada voziš, nema veze, ti si u kokainu, ti si u heroinu, ti si u marihuani. Druže, jesi se sam doveo u to stanje? Jesi. Ok, jesi znao da ne smeš? Jesi. Takav da voziš, na primjer. Jesi, ok. Jesi uhvaćen? Jesi. Hoćeš da sarađuješ ili nećeš? Sloboda volje je na tebi. To što si ti pod uticajem nečega, sam sebi dao to. Hoćeš da sarađuješ ili nećeš? Ako nećeš da sarađuješ, postoji mogućnost da ne živiš više. Pa ti vidi, ako se ne živi, ok, nemoj da sarađuješ. I da niko ne snosi odgovoran za to. I da se nijedan nigde policajac ne prozove za to. I da svaki policajac prilikom legitimisanja ima pravo da drži ruku na pištolj i da ga izvuče po potrebi ukoliko oseti se ugrožen. Da se ne bi ponovili ovakvi slučajevi. Ukoliko se tako postupi i građanin bude svestan, a kako smo se disciplinovali bre tako brzo i tako lako da svi stajemo na žuto sad svetlo. Kako? Lako, bato. Uključene su sve kamere. Čim se upali žuto, ako prođeš, dobit ćeš čestitku. Dva dana je radilo to u Beogradu, pa za jedan dan, kad su rekli, jedan vikend u nedelji, sećam se, rekli su, svako ko bude prešao 50 ograničenja u gradu u Beogradu, stići će mu kazna. Sve kamere za brzinu su uključene u gradu u Beogradu. Znaš li kako se vozilo taj dan u ovom gradu? Svi su mileli. Gledam, sečno sam se vozio iz Zemuna. Iz Zemuna... Kako se samo divno pevao. Kao ušću. Gledam, vožnja. Znaš koliko auta ima ovako da možeš da pređeš, ono crk, crk, što sam ja nekad radio. Svi u jednoj koloni, ko roboti, gledaju se ovako. Niko 60-50 da pređe neće. Ne sme. E, vidiš, kako za jedan dan se svi nauče pameti. Okej, okay. Ko neće, neka čestitke stižu. Najverovatnije je to uklepanje po džepu jako boli nas Srbe. E, mislim da još mnogo više boli klepanje po glavi, ali mi ga još nismo osetili. Neki jesu, ali ne baš po pitanju pravde. Da li smo došli do tačke gde vojska mora ući u okupirani deo Srbije? Da se ja pitam, a hvala Bogu ne pitam se, demokratske institucije i ljudi koji su prozapadnički orijentisani bi me već razapli. Ovde bi već izazvao Treći svetski rat i svi ovi domaći izdajnici bi me proglasili za naslednika Slobe Miloševića. Ja bi to već odavno odradio. Uvek će biti za i protiv. Ajmo da okrenemo od zakonodavstva. Ukoliko Ustavu piše da je to sastavni deo Srbije, na koji nemamo pravo, a tamo stoje neki ljudi koji su naši, a opet kažemo neće biti Oluja i tako dalje, mi stvaramo obavezu na sebe da moramo te ljude da zaštitemo. Sad će u Beogradu svi da sede i kukaju što se davno dešava nekim našim ljudima. Pa jer hoćete da uđemo? Hajde da uđemo. Ja kao vrhovni komandant ili u datom trenutku ili neko ko odgovara za vas,
Ja to volim i čekam. Ali i bit će i onih koji će da kažu, evo, šalje nam ponovo neko decu u ratove. Nisu to deca, nisu to ratovi. To je obaveza svakog državnika ove zemlje. Da zaštiti narod srpski, Srbije, ma gde je postojao na teritoriji Srbije. To je obaveza po ustavu. To je obaveza zbog tih ljudi dole koji godinama neko tlači. Dokle ćemo mi da gledamo na naš oči to da se dešava? Dokle? Zato što u Beogradu će neko već sutra da kaže, evo, uvuko nas je ponovo uraca na to. A nisam vas ja uvuko. Ja samo radim ono što... O, šta hoćete? Hoćete da povučem vojsku? Hoćete da priznam nezavisnost? Ako priznam nezavisnost, kada ćete mi... Eno, priznam nezavisnost. Ako ne priznam, kažete, eno, nije priznao. A onda će ovi da kaže dole, ako nisi priznao, ako smo mi Srbi tvoji, što nas ne braniš? A po, moraš po zakonu, jer te obavezuje ustav. Knjiga te obavezuje. Sveta knjiga te obavezuje šta moraš da radiš. I nema priče. Znači, u svakom slučaju, nećeš da valjaš. Uradi ovako, onako. Jako je teško predsjednik ove zemlje u datom trenutku. Ma kogod bio on, samo on zna kako. Šta je njemu u glavi. Samo on zna šta mu se sve dešava i koliko se poteškoća on suočava. Da sam ja na njegovom mestu, ja bih poludao. Ovde po Beogradu te svaki dan neko udara klempe zbog ovoga, zbog onoga, zbog ovoga, zašto ti generalno nisi kriv. Drugi dan možda je sistem kriv, ti kao čovjek nisi. Drugi dan odozdo ti proteruju narod, napucuju ti na narod, a rekao si da nećeš to da dozvoliš. A opet ti se to dešava. Nisi taj da utrčiš u tu priču grlom u jagode, jer će odmah neko iz Beograda da skoči da kaže, evo ga! Izazvao je rat! Jer se mi Srbi plašimo rata, znaš, mi nikad nismo ratovali, pa se plašimo rata, i to nam je prvi rat u životu, i drugi možda će biti, i to je to. Srbi, ako nema dva rata iza sebe, ne smijem da se ženi. Pa, ništa novo, ali, Evropljani, ovde, i zapadnjaci, ovde, njih je to, demokratija, za njih je to problem. Ko će da nam uzgaja decu, šta će nam bude s decom, kako ćemo, a? Šta, i moj deda ratovo, i moj tata ratovo. Pa šta, što ne bi ja ratovo, šta ima veze? I da se vama čeliče, moću da ratujem, šta? Ali ne moram da ratujem ako nema potrebe, ali ne mogu da ne ratujem ako mi neko dođe pred vrata kuće i zovem, ja se bijem napolje i piša mi na vrata. Pa šta da radim, brate? Šta treba da uradim? Šta da kažem, evo, brate, evo, popiši i mene, ajde. Jer to treba da uradim. Pa došlo je dotle, da. Pa ako to uradim, popiše i mene, onda dobro, daj evo nekoga ko će drugi da bude čovek koji će da prihvati. Ja bih rekao, koji predsjednik želi da prizna nezavisno Kosovo, nek se javi. Nek digne ruku, daću mu mandat, evo, priznaj, upiši se u interesu u istoriju koji je izvednik. A bit će neki takav. Biće. Doći će. Ako ovaj to ne uradi, a ne verujem da će, doći će. Jer smo mi toliko izdajnički narod, da ja to ne verujem. U jednoj generaciji imamo izdajnike, u drugoj generaciji imamo patriote, i tako dalje, i tako dalje. Ja bih stvarno, da sam na njegovom mestu rekao, dobro, pošto ja nisam dobar i ne radim dobro posao, evo, ko će da te Srbe pusti da izginu tamo, da preduzme s tim da spava, ko će da potpiše da to nije Srbija, i brate, daj da završimo više jednom s tim. I ko će da kaže, dođite, pišite na našu kuću. Što znači da, iako bismo to uradili, priznali nezavisnost Kosova i te ljude proterali u Srbiju, to ne znači da za 20, 30, 40 godina to ne bi došlo u Novi Pazar, u Niš, u Kraljevo. To samo znači dajte, možete da, samo pičite po nama. Samo rokajte, mi trpimo sve. To je problem. Ozbiljan problem. Ja govorim malo pre za one slučajeve da se pošalje jasna poruka sa stavom države drugima
Tako i ovim aktom doma. Koji god, šta god da se preduzme, šalje se poruka kakvi smo mi ovdje u Beogradu. Za koliko misliš da bi se to moglo rešiti ako bi bilo odlučnosti? 24 sata. Evo, dajte mi jedinicu i 24 sata ja ću da rešim. Ovaka, sa ćopovom nogom. Prvi ću da idem sa, ispred svoje jedinice, treba mi, znaš kako mi treba? Evo ako sad ću kažem, za pet opština mi treba 5000 ljudi. 5000 ljudi ovih novih specijalaca su primili u vojsku, dajte mi ih, ja ću za 24 sata da počnem operaciju ujutru u 6, da završim do ujutru u 6. I to bi nazvao specijalnu operaciju odbijanja. Specijalna operacija odbijanja. Tako bi je nazvao. Specijalnu operaciju odbijanjem, pet opština, po 1000 ljudi, izabro bi jednog, ja komandanti, izabro bi još četiri, pet komandira za svaku opštinu po jedan, i ja bi prvi, pa za mnom oni, rasporedio jedinice, uleteo, bez ispaljenog metka bi zauzeo, sve, ukoliko se, bi se zapucalo na nas, normalno bi uzvratili. Ali, naredba bi glasila sledeća. Ulazimo, da odbijemo i zaštitimo, odbijemo napad, zaštitimo živalj, bez ispaljenog metka. Ko bude na nas atakovo, vraćamo silom koja nam je pretila. Sa tom količinom ljudi naoruženi do zubi i sredstvima koje posjedujemo, a dobrih sredstava posjedujemo sada, mislim da ne bi bilo otpora. Jer ulazimo u sredinu koja je generalno naša dobrotvorna, odnosno prijateljski nastrojena. Ne ulazimo mi u Prištinu. U Prištinu bi nas gađali građani i deca, jer su Šiptari poznati po tome da prvo isturaju državu i decu. Ceo živo su to radili. U svakom njihovom demonstracijima, u prvim borbenim redovima su bili žene i deca. Znači, tamo bi mogli da očekujemo da nas deca pucaju pištoljima. Da nas gađaju. Da imamo svakakih problema. Da nas građanstvo, ne samo njihova jedinica, ta Rosu ili koja već napadne, nego građanstvo bi nas napadalo. Oni bi podelili puške među građanima. Građani bi putali sa zgrada, po nama. Tako se radilo u vreme kad je se otimalo Kosovo. Znači, mi smo to davno trebali da uradimo. Odgovor na tvoje pitanje, ne znam zašto nismo, ali to uče naš koje posljedice. Stopiranje Evropske unije, koja nam ne treba ni za šta, ali nalazimo se u njoj. Povlačenje možda ambasadora, možda ponovo neko bombardovanje, ako ne, sigurno. Izolacija. Ekonomski bi nas zatrpali, obmanjena Svetska banka, čiji smo MMF-ov potpisnik, i to ukinula kreditiranje i subvencionisanje. Ako bi nam roknule neke sankcije, mi ne bismo mogli da držimo duže od 3 meseca po sankcijama. Toliko bi se stranaca okrenulo kući. Znaš li ko je ovo klackalica? Ja se stvarno divim ko ovde uspe da se izbori za nešto dobro za nas i onome koji iz ovog izađe kao pobednik. Ja sam puno razmišljao o ovome. Ko bi ovde šta uradio? I ja ne znam kako se taj čovjek bori, brate, sam sa sobom. I uspeva da ostane tu i da ne kaže, evo, ko zna bolje, ajde, evo ti, radi, evo ti. Pošto sam ja loš, pošto svi vidite da sam ovo, evo, odradite vi, nema problema. Ja sam odradio što sam znao. Zaista treba jaka volja za ovo, i ne samo volja, znanje i mudrost. Jer ovo je centar. Na koju god stranu da kreneš, ti imaš rupu. Ti imaš provaliju.
Na koju god stranu kreneš, neko će da te razapinje. Na koju god stranu da se okreneš i šta god da uradiš i da preduzmeš, za nešto ćeš nekome biti kriv. E, aj sad ti meni reci, šta da tu čovjek uradi? Šta da tu živa duša uradi i kako da se postavi? Ja ne znam. Pa na kraju ćemo verovatno svejedno ostati bez toliko dostojanstva da će ti rat biti jedina opcija kako bi se ostio živi. Mislim, svjestan si i toga. Onda možda koliko god lako pričati iz Beograda gde ti niko ne puca na glavom, ali bolje umirati dok imaš šta da umire. Bolje. Ja bi pre prihvatio i pristao da časno izgubim život i poginem u ratu, ili kao heroj, da me pogode kamenom, ubiju iz puške i goloruk da budem na toj liniji, nego da gledam kako su se popišali po meni i kako ću da smrdim ceo život na to popišaću. Pre bi prihvatio da me neko ubije i da ne živim moj život više, nego da istrpim da mi se neko popiša i gleda me u lice, smeje mi se i da ceo život moram da nosim miris te pišaće na sebi. Tako da, moj odgovor znaš i ko može da živi sa pišaćem, ja verovatno pretpostavljam da ima ovde ljudi koji to mogu. Nama u biću nije to, ali pretpostavljam da smo se mnogo zapadnjački okrenuli da živimo. I da takvi ljudi postoje, ja bih rekao, ok, evo vi živite, pustite mene da mrem časno. Ne vidim smisao mog života daljeg, ukoliko bi se ceo život budući osjećao kao govno. A znajući sebe, ima jedna izreka koju ću poručiti. A znajući sebe, ceo život možeš da vratiš, platiš, nadoknadiš, zameniš, a čast i dostojanstvo jednom kad izgubiš, to nikad ne možeš. Znači, sve možeš da nadomestiš. Sve ga će u životu biti, neće biti. Bićeš depresivan, nećeš biti depresivan. Slomit ćeš nogu, nećeš slomiti nogu. Oporavit ćeš se, bit ćeš šampion, bit ćeš na vrhu, bit ćeš na dnu, u blatu i sve ono. Sve je to prihvatljivo za čoveka i sve čovek to živo duše možda izdrži. Ali čast, dostojanstvo, kad izgubiš jednom, to se nikad ne može vratiti. To nikad. Znači, ono što ti u duši najteže da premostiš kad oživiš, kako da gledam sebe u gledalo svako jutro, tako. A meni u biću mom nije unešena poruka u genetskom kodu da ja mogu biti takav. To ti je stalno kao neki podstanar u glavi koji bi te pominjao i govorio ti, e, kakav si, vidi kakav si, pogledaj na šta ličiš, sram te bilo. Moraš mnogo da budeš bez usađenih osnovnih karakteristika da si od pradeda Živojina Mišića, ne znam nija koga, da ih sa sve ne ređam ovde. Moraš da budeš neko drugi da bi to mogao. Ne možeš da budeš Srbin od srpskog roda. Da možeš da to izdržiš u glavi. Moraš da budeš bez osjećaja. Da imaš majku, da si, da imaš Nemanjiće za sebe, da imaš Svetog Savu za sebe, Petra Cetinskog, Njegoša, moraš da budeš niko. Da budeš repa bez korena. Znači, budeš, kad ti to ne zanima, moraš da budeš neka druga nacija. Ima različitih nacija. Možeš da budeš sektaš. Možeš da budeš, ne znam, jako drugačiju rendicu. Možeš da budeš, kako oni kažu,
heavy metalac, punker, neki mora da budeš neko ko nema naciju, ko nema rod, ko nema koren, ko moraš da budeš, znači, neko koga baš briga u kojoj državi živi, kom narodu pripada i od koga je postao. Mora budeš niko. Kad si niko, onda možeš sve da pretrpiš. I čast i obraz ti ništa ne znači. Tako su jednom mom prijatelju Rusi pričali dok je bio u zatvoru u Nemačkoj. Ovo baš sam ja tebi rekao. Oni imaju taj usređen odnos za osjećaj časti i obraza. Ne svi, ali većina, kao i mi. Zašto je to tako? Da li je zbog našeg genetskog koda koji je sličan ili šta je? Ne znam, ali oni ne mogu da trpe, da urade nešto što je protiv njihove duše. Znači, protiv nje. Oni su 8 godina trpeli. I oni su, znajući da će im se sve dešavati, ekonomija, imaju u Rasulu sada, gas ne prodaju više, kao što su sve, svu su ih zatvorili u celom svetu. Ali iz njihove duše to nije moglo, moralo je da se desi. Znači, to je moralo da se desi, jer postojanje njihovog bića ne bi više postojalo. To je taj čast i obraz. Znači, to je njihov izraz. Sve na svetu može da ti se desi i da zameniš i da ti dođi i da vratiš i da budeš, ali jednom kad izgubiš čast i obraz, nikad više ne možeš da ga vratiš. Odnosno, da ga imaš. To ti ono kao jednom kad izgubiš nevinost, više nisi nevin. Sad može. To se još i može pokrpati. Pa Dubaji. Sad može sve. Daj svega da Bog da mi preselo. Tako da smo se fino ispričali na svakojake teme na kojima nisam teo da pričam o ranijim emisijama. Smatrao sam da ja suviše kompetentno, da nisam suviše kompetentan za sve te teme, pa sam teo da se družim stručnih tema, ali kao slobodan građanin i kao neko ko je postigao nešto u životu, a ima dodirne tačke sa svakom temom o kojem sam pričao, iznosim samo moje stavove koji ne moraju biti potkrepljeni u masi, mora u narodu, a svestan svojih stavova dajem sebi za pravo da ih iznesem među javnost, pa i na momentu kada je kritično i momentu gde razmišljam da mogu da me osude zbog iznošenja svojih stavova, ali kao i svaki slobodan građanin, ovi stavovi ne trebaju nikoga da ugrožavaju i ne trebaju nikome da prete. Ja samo govorim šta bih ja uradio kao neko da imam moć ili da me neko vlastio ili da mi mogućnost daje da mogu da upravim nešto. Na ovaj način poručujem mnogima koji će gledati ovu emisiju da to su samo moji stavovi i ne treba nikoga da opterećuju, a opet, s druge strane, ukoliko se nekome sviđaju, rado može ih implementirati među državu, među narod, među svoje, ili me pozvati da učestvujem u implementiranju određenih stavova za koje imam i ideju, i razradu, i organizaciju, i na taj način stojim dostupan da bi se kao neko ko odgovoran u državi preduzeo odgovornost za buduće pokoljenje. To sam dobro rekao, za buduće pokoljenje, jer to što će se sada raditi u narednom periodu davaće rezultate tek u narednim godinama. I ono što radimo sada ne dolazi na naplatu sada, nego već čekaće nas. Da smo sve ovo radili kada je Ivanča bila, ne bi do ovoga došlo. I uvek sam za opciju bolje sprečiti nego lečiti. Prevencijom do zdravlja. Tako da, ako preventivno delujemo i ako svi shvatimo koji postoje oblici u kojima možemo nastradati, u kojima možemo imati doživotno narušeno oblik
sreće života kroz porodicu i kroz državu, ukoliko ne shvatimo da samo jednakom primjenom i istog zakona na sve i možemo dobiti rezultati, ukoliko ne shvatimo da država mora da reaguje efikasnije, da organi države moraju da budu, nažalost, ali snažniji. I ukoliko mi dođemo u susret sa tim državnim organima, da moramo da znamo da se ponašamo. Ne možemo sad mi da zahtevamo da policajac može to i to da radi, a ako dođe do mene, ja ću da radim kako ja hoću. Znači, da se disciplinujemo. Nije to loše. Pogledajte kako su Kinezi disciplinovani. Oni su još u komunizmu. Da li se ovo nekad dešava kod njih, koliko ima miliona? Ne, ne. Ne, ne, tamo se zna. Gde ti je mesto? Ok, ne kažem ja da moramo da budemo robovi. Ne trebamo da budemo ni Kinezi. Trebamo da imamo svoga dostojanstva. Možemo da živimo u demokratiji, nema problema. Kako god da je. Mogu svi da budu sve, nema problema i to je ok. Ali, kod određenih stvari, nema više zajebancije. Posebno kategorija deca, posebno kategorija Srbija. Sve ostalo. Nek se zajebavi svi do mile volje. Hvala. Ništa, bilo mi je lepo ispričati se sa tobom i dati malo informacije u javnost. Moram ti kažem da mi je prijala jako ova emisija, opustila me dosta i na neki način me vratila u sve ono što sam nekad bio i na način na koji sam davao te informacije među ljude, govori mi da ja još uvek to mogu i da budem motivator i da budem ekstreman i ovakav i onakav. I opet imam neke stavove za koje se mnogi možda neće složiti sa mnom, ali opet, dajte da sednemo. Iznesite vaše stavove, iznesite vaše primedbe, iznesite vaše zašto to tako, možda ću ja moje, pa da vidimo da nađemo rešenje, jer bolje je u štabu imati 10 ljudi koji različito svi razmišljaju, nego 5 istih, a 5 različitih je ćemo znati kakva nam je struktura građanstva i šta sve misle i onda ćemo zadovoljiti svačije uvo i svačije srce. Eto, moja želja onda, pošto si rekao da ličiš na starog sebe, ostani ono što si bio. Hvala ti, trudit ću se i još uvek sam u formi za ovakve stvari. Hvala na pažnji, prijatno. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.